Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pravim jedan fantastičan ručak po receptu mog dede. On je poreklom iz Makedonije i ovaj recept je doneo u našu porodicu, a mi smo ga svi tako sa ljubavlju prihvatili i obožavali da pravimo. Dok je on bio živ, pravio nam je, uživali smo u predivnom ukusu, a sada je recept ostavio nama i ja ga zaista vrlo rada spremam, a sada delim i sa vama ovaj izuzetno ukusan, izdašan ručak. Ovdje sam prvo dodala oko 350 grama sočiva koje je prethodno stajalo nekoliko sati u toploj vodi. Najbolje bi bilo čak i tokom noći da odstoji. Zatim sam dodala i oko 300 grama mesa na kocke, iseckano ovako na sitne kocke, i jednu glavicu crnog luka, također sitno iseckano. Ova količina je dovoljna za otprilike 3 do 4 osobe za jedan obrok, pa ukoliko vi želite da pravite za više obroka ili vas ima više, vi onda jednostavno samo poduplajte mere. Za ovaj ručak će nam trebati i par čena belog luka. Ja ovdje imam 3 velika čena belog luka. Iseckala sam ga ovako na što sitnije i to ću također da dodam u šerpu. Postupak je zaista veoma jednostavan. Zatim ovdje imam i 3 velike šargarepe iseckane na kolutiće, zelen jedan i jednu crvenu papriku koju sam ovako iseckala na kockice. Sve ću to dodati u šerpu i dobro ću promešati. Inače, ovo je najstarija namirnica. Egipćani su je zvali i kraljevska namirnica, a kako i ne bi, toliko je bogata raznim vitaminima, vlaknima, posebno gvožđem, vitaminom A, B, tako da mislim da je zaista veoma preporučljivo da je koristimo u našoj ishrani. Pored toga dodajem i svež peršun i svež celer. Vidite, ovo svetlije je sveži celer. Ja uvek dodajem sveže začinsko bilje kada ga imam i obično jednom nedeljno kada obavljam pazar, onda kupujem i peršun i celer jer obožavam da ih koristim i daju poseban ukus i aromu. Na samom kraju dodaću i ovako pola paradajza, u svežeg naravno paradajza u komadu, u ovu smesu, i sada ću sve ovako dobro da promešam. Od začina ja uvek koristim 2 kašike suvog začina. Koristim uvek ovaj začin cep, pa otprilike znam koliko je on slan i 2 kašike mi je neka optimalna mera za ručak i za ovu količinu. Također koristim i ovaj miks mešani biber, dodaću ga onako malo po svom ukusu, a vi ćete sada naravno začiniti onako kako je vama najbolje i najukusnije, posebno kada koristite vegetu. Ako je nova, onda bolje da stavite manje, ako ne znate koliko je slana, ja uvek koristim istu, pa onda otprilike već znam. Sve sam ovako dobro promešala i sada ću dodati vode, tek toliko da pokrije sočivo. Već znate i prethodna variva koja sam pravila, uvek ne preterujem sa vodom, već dodajem tokom kuvanja, tako i ovog puta i nećete pogrešiti nikada ako tako uradite. Pripremim 300 ml vode sa strane koje ću dodavati postepeno tokom kuvanja. Sve ću ovako da promešam i da sačekam da provri na ringli na najjačoj temperaturi, a kada počne da vri smanjit ću na srednju temperaturu i ovako poklopiti. I tako ću ovo sočivo kuvati na nešto jačoj temperaturi od srednje nekih sat vremena i 10 minuta, toliko je otprilike potrebno. Ja sam ukupno dodala 600 ml vode tokom kuvanja, nakon pola sata 300 ml i još toliko nakon pola sata. Sada ću pripremiti zapršku. Dodajem 2 kašike brašna i ulja toliko da ovako ne bude suviše zaprška gusta. Stavit ću je na ringlu. Kada dobije zlatno žutu boju, dodajem 1 kašiku mlevene slatke paprike i to sve promešam i dodam zapršku u sočivo i kuvam još nekih par minuta. Tako, kada je ručak gotov, ja uvek dodam 1 kašiku sirćeta. Tako sam naučila od mog deke i zaista daje neki savršen ukus. Ja čak u svoj tanjer dodam još 1 čep sirćeta, ali naravno vi isprobajte pa onako kako se vama najviše sviđa vi napravite. Odlično ide uz recimo kupus salatu kao prilog.
izvrsno je jelo. Ja iskreno više ga volim od pasulja zato što mi je nekako lakše za varenje. I za sam kraj želela sam da vam ispričam jednu karakteristiku vezano baš za sočivo. Pre nekog vremena bila sam na dočeku Nove godine u Mađarskoj kod svojih rođaka i 1. januara bilo je na stolu ručak sočivo. Jako sam bila iznenađena, prvo nisam ni znala da oni to prave, a onda su nam rekli da oni tradicionalno 1. januara pripremaju sočivo, jer koliko sočiva, toliko parica, veruju u to. Pa voljela bih da mi pišete da li u vašim krajevima možda se slično pravi. Također voljela bih da mi javite kako vam se ovaj ručak dopao, da li biste ga isprobali. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.